Mali saveti detektiva Brace. Kako prepoznati lažova? Kako prepoznati lažova? Molim vas, pa da li ste vi nekada bili na vašaru? Na bilo kom vašaru u zemlji Srbiji? Ako jeste, morali ste da sretnete bar po 10 lažova na jednom od njih. Znači, na svakom vašaru u proseku bar po 10 lažova. I plus dvojicu ili trojicu onih koji su vam se na neki način udvarali. Da li u kafani, da li u kolu ili na ringišpilu. Molim vas, setite se samo Sekule, kako juri gospođicu dotičnu francuskinju da je uhvati samo zato što govori francuskim akcentom govora. A to je jedna vašarska priča koja nije trebala da ima temu da pokaže vašar u Srbiji, nego da vas nauči da se sačuvate lažova, prevaranata, šibicara, džeparoša. I šta ste od svega toga naučili? Zaključak je ništa. Onaj ko je u životu 3 puta bio naučen na tanak led da bude prevaren, odnosno namamljen na neku opasnu laž koja ga je koštala ili karijere, ili novca, ili emocija, on je jednostavno rođen da s njim se može manipulisati. I lažov kao psiholog, on je taj koji bira žrtvu. On tačno primeti da li ste vi u njemu videli lažova ili niste, ili ga zainteresovano gledate. Kada manipulator vrti one šibice i vi sigurno znate da se iza toga krije prevara, a imate želju da učestvujete u igri sa nadom da će dobiti neki deo novca i izvući se iz finansijskih problema, vi ste rođena žrtva prevaranata i lažova. I vama je sasvim sve jedno da li ćete vi osetiti ko vas laže, a ko ne. Vi od jednog prosečnog čoveka pravite dobrog manipulatora i lažova. Zato što vi tako želite. Jer šta radi lažov? On vas gleda pravo u oči, ali pokušava da mu ne vidite zenice. Zašto? Zato što svaki lažov prilikom izrečene laži ima raširene zenice. Svaki lažov, znači, koji laže, ima raširene zenice. I on to ne može da prikrije ni jednim lekom, pa čak ni drogama. I onaj ko je na heroinu, čije su zenice malte ne skupljene do traga nevidljivosti, kada kaže neku laž, njegove zenice se rašire. I to je glavna priča. Znači, igra očiju. On vas gleda u oči, ali se trudi da vi nemate pristup njegovim zenicama. Pogotovo ako se radi o osobi koja ima svetle oči, plave ili zelene. Zato što se njegove zenice, naravno, bolje vide i onda on pokretima pokušava da izbegne konkretno susret vaših
i njegovih zenica. I zapamtite, ako bez razloga neka stvar bude ponovljena od NN osobe, znači od nepoznate osobe, tri puta, a vi to niste tražili, budite sigurni da ispred vas stoji lažov. Da li je to manipulator koji prodaje kirbi usisivače ili neke druge sasvim, mislim, marke? Da li je to čovek koji vrti točak sreće? Da li je to gospođa koja vam proliče sudbinu gledajući u karte? Da li je to vaš dobar drug koga znate skoro dve nedelje i od vas traži pozamašnu sumu novca? Staro pravilo je, i poznatom i nepoznatom čoveku možete pozajmiti novac u iznosu vrednosti jednog ručka u ekspres restoranu. To je maksimalno do 1000 dinara. I putuj igumane. Svaka laž ima ili materijalnu ili emotivnu stranu iste. Zašto? Materijalna da bi došla do novca. Emotivna da dođe do zadovoljstva. Odnosno, ako je u vama videla određena osoba jeftinu piletinu, kao u određenom velikom marketu, gde se sada nudi najviše, imamo jeftinu piletinu, kupite pile i, mislim, rešili ste ceo svoj problem. Tako dobar lažov, kada vas vidi, da li je to diskoteka, ulica, kafe ili neko drugo mesto, lepo ste upakovani, skockani, na vama nema etiketa vrednosti, cene. Etiketu vam određuje on. Onoliko dobro ćete proći koliko želite da učestvujete u njegovoj priči. Ako je to okej varijanta udvaranja, poznanstva ili šmekerskog nabacivanja, prihvatite igru. Procenite. Ako ste se odjedared našli na ringišpilu, odradite jednu vožnju, siđite sa istog i otidite bez pozdrava. Jer od prevelike vožnje, ako je budete nastavili, ostaćete ili bez novca ili bez emocija. A i u jednom i u drugom slučaju dolazi posle do povraćanja. Ringišpil jeste za mlade ljude i za decu, ali kao i sve što je lepo ako se pretera, izaziva mučninu. Lažov u vama vidi glupu osobu preko koje može lako doći do novca ili do telesnog zadovoljstva. U svom profesionalnom radu i uopšte iz iskustva u životu koje imam, došao sam do zaključka da ti maheri velikog kalibra koji lažu i mažu nisu toliko opasni za prosečnog čoveka. Jer te mangupe traže osobe koje žele avanturu, pa makar se ona zvala i laž. Znači, oni su profesionalci i oni su
jednostavno rešili da dođu do određene svote novca ili zabave. A vi ste ti koji učestvujete u istoj, na način jer želite da budete žrtva. Odnosno, đavo nikad ne traži čoveka, nego čovek đavola. Pa iz tog razloga mogu vam reći da je za običnog građanina opasniji lažov onaj koji ne šeta i ne sreće se ispod vašarske šatre, nego ispod krova sopstvenog doma. Najopasnija stvar je ako živite sa profesionalnim lažovom. Onda ste od svog života napravili iluziju. I živite malte ne u nekom nepostojećem paralelnom univerzumu. A da toga niste ni svesni. Daleko od toga. Možda je jedina prava istina koje ste svesni, a to je ta ko vam je napravio dete. To znate sigurno. Ali sve ono što se dešava je pod znakom pitanja. Počev od vaše kume, pa nadalje, pa prijateljica iz pozorišta, pa prijateljica iz škole, pa ovo, pa ono, pa prijatelj sa pecanja, pa ko zna već šta, sve sa letovanja, ili da ne pričamo sada više o takvim prosto nemogućim filmskim situacijama. Jer ako je vaš partner profesionalni lažov, onda ste vi učesnik ne filma, to bi bila sreća. Vi ste učesnik jednog realitija. Možda vam ovo neće biti prijatno što ću vam sada reći, izazvaće to salvu negodovanja prema meni, ja sam toga svestan, ali moram vam reći da na svetu nema žene koja nije prevarena. Apsolutno ne postoji ni jedna žena koja nije prevarena. Naravno, ima muškaraca koji nisu spavali sa drugom ženom osim sa svojom ženom sa kojom su venčani i sa kojom žive u braku. Ali ti ljudi rade najviše prevara u bračnom životu. A kako? Oni vode ljubav sa vama, gledaju vas u oči, a zamišljaju drugu ženu. Doduše, možda i vi zamišljate drugog muškarca ponekad, ali je razlika između vas i njega što vi kao dama nećete ga gledati u oči. A on vas hoće. Gledat će vas u oči i varat će vas sa drugom ženom, jer zamišlja da vodi ljubav sa njom. I kada počne da vam donosi poklone koje nosi neka njegova virtuelna ljubav, recimo vama se ne sviđa crveni donji veš, a on kaže, ne, ovo sam tebi kupio za rođendan, crveni donji veš, ja hoću da ga ti obučeš i to me pali i tako dalje. Sve je to okej. Okay. Pa onda odjedared, hoću da se ofrbaš u plavo, a vi ste predivna, zanosna crnka ili brineta. Pa počni da se šminkeš ovako, ne kako si to radila do sad, nego ajde na ovaj način. Budite sigurni da učestvujete u prevari vašeg muža. Verujte mi da postoje žene koje su spremne da izađu i na poligraf, da se zakunu pred 100 inkvizitora, da polože glavu na giljotinu za svog muža.
koji ih nikada nije prevario. Jednog dana dožive u istoj sekundi i hladan i vreo tuš, koji ih probudi iz iluzije vernog života njihovog, sada, nažalost, pokojnog supruga. Kada počnu da stižu kreditni računi iz banke, koji su podignuti, a da vi i ne znate da je vaš suprug podigao kredit. Pa umesto njegove cele oficirske ili načelničke policijske plate da primate, znači 70% penzije, vi primate 30%, jer 50% iste penzije odlazi za otplatu kredita koju je vaš voljeni i verni muž podigao kao kredit da bi dao svojoj voljenoj ljubavnici. Jer odgovorno znam da 30% poštenih i prepoštenih ljudi su podizali kredite da bi otplaćivali mig svoje ljubavnice. Znači, budite sigurne, drage moje dame, da mnoge, mnoge od vas žive u paralelnim univerzumima, koje ste prihvatili samo zato što u vašem suprugu vidite Mesiju i živite ne svoj, nego njegov život, kako on to želi. Odnosno, on, da bi dokazao svima kako je presrećan, jer ima prepoštenu ženu koja ga ne vara, živi sa ko zna koliko žena, da bi dokazao nekome kako su njihove žene nepoštene. Zapitajte se, da li poznajete neku takvu osobu i da li neka osoba večeras koja je doživela takvu sudbinu gleda ovu emisiju. Ako takvu osobu ne poznajete i ako nijedna osoba koja je to doživela ne gleda večeras ovu emisiju, onda promenite kanal, jer ja sam lažov. Subscribeujte se na naš kanal klikom na dugme prati ili subscribe i podelite naš video na društvenim mrežama. Tako pomažete opstanak ovog kanala i emisije Lovci na ubice. Profesor Jung i detektiv Braca će vam biti zahvalni.